Ligorije Ničić, pardon, iz Beograda. Devojka je Ligorijeva ovde, dobrodošla. Hvala, bolje vas. Da li bi me volala, jel? Šta je to? Da li bi zaključala tajnu, da otvoriš na kraju, da saznaš koliko si me imala. I bez mene svi da znaju, kad vide te u gradu, kažu ona meni pripada. Nisam imao u planu, da zavisim od njenog osmeha, na svaku moju manu. Ona svesno je pristala. A reci da li bi me volela, kad svi me smetno suma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Da li bi me volela, onako kao što si volela. Kada lađe sve nam stanu, životno u planu, izgleda da sve je protiv nas. Kada sreća izdati, da li bi bila ista, da li bi u tom mraku videla, da za ljubav sve sam dao, kao niko nikada, i kad bih na to pao. Hajde budi iskrena, reci da li bi me volela, kad svi me smetnu s uma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Da li bi me volela, kad svi me smetno suma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Dobro, vatreno krištenje za Gligorija Mado, hvala. Prebacujemo se iz Beograda, odlazimo do Čačka, je li tako? Da. Filip Caković, 28 godina, supruga Angelina, tu pored? Da. Kao moja mati. Zdravko Čolić, to nešto što Filip voli da peva. Da. I predstavlja nam se i ranije. Jeste se. Da vidimo kako se sad pripremio. On je u timu kod Miligrama. Da, kod Miligrama. Ti nikad nećeš biti kao moja mati. Što je bila otcu moj. Kraljica, sluškinja sve, ali nikada po svoj. Ti nikad nećeš znati ljubav dati, kao što je ona otcu moj. Hvala Filipe, čuli smo ga u prvoj pesmi, ponovo se vraćamo do Beograda. Mladi Gligorije Ničić, lapsus, nisam sad napravio, malo pre sam rekao Ničić, sad sam rekao Ničić, nema lapsusa. Saša Kovačević, druga pesma, lapsus, da vidimo, on je izabrao nešto što otprilike ta generacija to negde prati, ljubav je uzvraćena, tako, to je jako bitno. Nasmejan izlazim, uvek po istom ključu ja drugoj prilazim. I tako dan za danom, a bol ne prolazim,
i ti si noćas tu da ne zaboravi. Jel' imao neko iskustvo? Jel' se takmičio neka negde? Nije, nikad. Ovo je prvo? Ovo je prvo. Vatreno krštenje? Jeste, da. Ali bavi se muzikom, to svakako. Mislim, svira, peva ili... I svira i peva, ali više je akcenat na pevanju. A, jel' pravi nešto sam? Pravi, pravi, da, ali nekako trebalo je takmičenje da bi to bilo potpuno... Ma sve najbolja da si, na prvi šaljem te da si, neka ti ne bude krivo. Žena, čula si to što si htela, a sinom svašta sam bio, to samo lapsus je bio. Nema frke, dobro, hvala, hvala Gregorije. Ponovo Filip Caković iz Čačka, on menja ženske imena po pesmama. Prošli put je bila isto neko žensko ime. Jasno. Sad je Mirjana. Sad Mirjana. Nikako Angelinu da nađe. Nikako. A tako se zove supruga, da. Tako? Da. Ajde, čujemo to zvuk. Ja svake noći sanjam najlepše oči tvoje i želim, želim ludo da budu samo moje. Ljubav si moja, jedina ti. Veruj mi, ja te volim. Ako me nećeš, idi što pre, jer za ljubav ja ne molim. Mirjana, Mirjana, srcu moj si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Da te volim, Filipa Cakovića znamo, dobroveče, ali ono što nam je ovde sad malo zanimljivo i ovaj mlad momak Gligorije, izvoli, predstavi se, evo, reci nam nešto o sebi. Dobroveče svima, ja sam Gligorije Ničić, dolazim iz Beograda, imam 19 godina. Da. Pretpostavljam da ne pevaš, što se tiče škole, nešto nam kaži, završio si. Studiram. Studiraš? Studiram audioprodukciju. Bravo. Lepo, zanimljivo. Verujem da će biti prilike da sa tobom možda još malo popričaju, ali da vidimo da li idemo odmah na glasanje ili ne, backstage. Ne, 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 ja moram nešto da kažem. Ovde Izvolite. Smo imali jedan, jedan slučaj do sada koji nismo imali. Naime, tačno možda jedno dva sata pre nego što je počelo snimanje Zvezde Granda, kandidat iz Bosne, sada ne pričam ko je, javio i kaže, ne znam, bolestan je, ne može da dođe. Mislim, i to nije profesionalno, mogao je ranije to da nam javi. I jednostavno, jedan od izabranih kandidata ne bi imao protivnika. I mi smo gledali ko iz Beograda, ko iz Beograda, Gligorije. I pozvali smo ga dva sata, sat vremena, bukvalno pre snimanja. Tako Dečko je došao, a da nije imao ni matrice. Svaka ti čast. Pa se mora da znate da nije imao ni matrice. I tu smo na brzinu mu napravili matrice, oj, on je to... Evo, uradio. Idemo u backstage da vidim samo kako ti se podrška spremila ovako brzo. I oni su došli. To jest, one su došle, one. Ali po jedna za svakog kandidata. Tako je. Gligorijeva devojka, yes. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Kako se zoveš? Helena. Pa, jesi uspela brzo da se spremiš? Jesam, da. Uspela sam. I hvala ti puno što Vidi si došla. Vidi se, hvala vam. Da, da, naravno. I Filipova supruga Angelina. Hvala. Poštovanje. E, dobro. Mislim, to je to, ja sam to morao da kažem, pa sada, evo... Dobro, pa ali glasamo treba, 3-4 sat. Treba se ja kažeš na kraju. Filip ima prednost,
mesto, dakle, 6-1 za Filipa, ali mislim da ovaj jedan glas za Gligorija mnogo govori, baš zbog ove njegove hrabrosti, da dođe ovde danas kod nas, da se uveri da nije strašno i ideš u baraž. Mislim da te neće tako lako pustiti, ali sačekajmo da prođe baraž. Čestitamo. Hvala puno. Mili, ti ostajete u timu i tu nema promjena. Gligor je inače bio obavešten da ima tek za dve nedelje snimanje i tako dalje, ali iz Beograda je, pa smo nekako uspeli ovo da uradimo. Ali mislim da ovde možemo. Maro, izvoli, ajde brzo. Pa obzirom da je ovaj dečak došao, zanimljiv si, ej, sladak si, imaš neku lepu teenage, young, youth energiju, šta god. Okej mi je to, mislim, moraš da vežbaš još, ali je zanimljivo. Jeste. Ne preterujem, mrtva sam ozbiljna, ono, ne šalim se. Ne, naravno, pa ja isto. Filip, okej, ništa više od toga. Nikako nešto još da me iznenadi kod Filipa. Dobro. Pevo si Tozovca, pa da čujemo šta kaže Snežana Đurišić. Pa nije dobro pevo Tozovca, po mom mišljenju, i ne treba to da peva. Prva pesma je bila dobra i zato si dobio moj glas. Kandidat broj 1, simpatičan si, želim ti stvarno svu sreću u baražu. Hvala. Dobro, Svetlana, izvoli. Što se tiče kandidata broj 1, svaka ti čast što si došao na snimanje i bravo za nastup, iako nisi imao vremena ni da se spremiš, pred tobom je vreme, mladci, čestitam. Hvala. Što se tiče kandidata broj 2, njega poznajem iz prethodne sezone, tebe nekako imam osjećaj, treba protresti ovako, da daš tu energiju da izbaciš iz sebe. A jes. Pa da, ali mislim da ne treba peva. Dobro, Ana, izvoli. To će mentor. Momak broj 1, Gligori je divno ime, nisam ga dugo čula, baš lepo. Ničić, je li tako? Tako je, da. E, ali moramo da pitamo, je li Gligorije ili Grigorije? Gligorije, Sala. Dobro, izvinjam se. Dobar si bio, Gligorije, sa obzirom na to koliko si imao vremena da se spremiš. Možda bi bio i bolji i više glasova da je bilo više vremena. Uglavnom, verujem da će Saša u tebi povesti računa. Što se tebe, Filipe, tiče, vrlo dobro. Može to mnogo bolje. Nešto si počeo vokale, sve na O, da zaokružeš, povedi računa o tome, molim te. I to je to što imam da ti kažem. Eto. Hvala. Dobro. Da čujem šta kaže Bosanac, izvoli Boske. Pa, meni je prvi bio vrlo dobar kako je uletio. Ja se nadam da će Saša znati ceniti to u baražu i obzirom na njegovu emociju. Dobro, to ćemo vidjeti. Sad sam zaboravio, moram iz početka. Prvi kandidat je bio sasvim u redu, drugi je bio vodi računa. Eto. Dobro. Šta smo iz početka dao? Oprez, tako bih ja. Meni je žao što je Saša rekao ovaj uvod i da nisam znao za to, ja bih ti dao glas iz prostog razloga jer si mi bio sveži vedar. Publiku u principu boli uvo šta ti se desilo sat vremena pre. Kad izađeš, to je to. Bio si mi ubedljiviji. Kandidat broj 2, mislim da si bio gori nego tvoje prvo pojavljivanje. Misli o krajevima, vokalima, to ništa ne valje. Dobro. Hvala. I gospođa 30 sekundi. Gospođa 30 sekundi će stvarno reći u 30 sekundi, nadam se. Sad mi je krivo što sam ovako glasala. Brzo sam donela tu odluku. Mislim da ne samo zbog toga što si ti rekao, nego što mislim da od kandidata broj 1 može da se nešto desi. Tako je. Mislim da može, imaš, kao što reče Marija, tu mnogo lepu energiju. Nisi imao dovoljno vremena i mislim da od tebe ima materijala. Volela bih da prođeš dalje. Što se tiče kandidata broj 2, večera si ti tačnije pevao, ali mislim da je to to. Ja ne znam šta bi ti više od ovoga mogao. To je moje mišljenje. Dobro. Mili, izvoli. Kada ja broj 1, strofa od prve pesme je pokazala da ti znaš da pevaš. Znači, to je najteži bio deo od svih, od obe pesme. I tu si stvarno ostavio neki utisak. Te pesme nisu u principu za tebe, ali nisi imao vremena da se spremiš i ja se nadam da će to u baražu da se ukalkuliše u tvoj status, da jednostavno nisi imao vremena. Filipe, bravo. E, kako si ga zaustavio. Evo ti ruke, Mili. A kako ga inate. Tamo sam telo da stisne. I vidi kako je. Izvoli, Sanja. Dobro, bravo, Filipe. Vidjet ćemo sad sa Milijem kako će to da ide u narednim krugovima. Obrati pažnju na te pesme oko odabira. Hoću. Mislim da će ti tu, Mili, najbolje pomoći. Što se Gligorija tiče,
Mislim da si na publiku i na sve nas ostavio i tekakav utisak. Dođi nam u baražu sa tom energijom. Volimo da se družimo i da pričamo sa tobom. Mislim da mnogo toga možemo da čujemo od ovako ove mlađe generacije. Hvala ti što si u Zvezdama grada. Hvala, momci.